Nije bilo vremena za slavlje posle plasmana u finale Evropskog prvenstva. Sve misli okrenute su nedeljnom finalu. Očekuje se novi vaterpolo spektakl u kojem će naši vaterpolisti, nadamo se revanširati Mađarima za poraz u prvoj fazi takmičenja. Svojim donedavno kolegama na velikoj pobedi u polufinalu danas je čestitao ministar omladine i sporta Vanja Udovičić. Smatram da su heroji u ovom trenutku jer vratiti se iz -4 i dobiti samu utakmicu i pokazuje samo koliko je ova reprezentacija mentalno spremna za velike podvige i koliko kada mnogi ne očekuju i kada svi izgube nadu pokazuju da znaju da iznenade. I to je veličina te ekipe. Ja iskreno verujem da ćemo mi dobiti finale usred Budimpešte. Mnogi se pozivaju na 2001. Ja ne volim da se poredim, pogotovo kada pričamo o godinama iza nas. Uvek volim da ovi momci ispišu novu istoriju, da bude možda ubedljivija pobeda, ali da smo svi uz njih kako ovde, tako i širom Srbije, širom sveta, sigurno ćemo biti i želim im puno sreće. U hotelu Termal logično vedra atmosfera u taboru srpske reprezentacije. Malo se priča o pobedi nad Crnom Gorom, a znatno više o finalu. Kuju se planovi i traži prava taktika. Što se tiče Mađara, stvarno izgubili smo u grupi, što nije tako loše. Igramo finale, oni imaju veći pritisak, bit će puno ljudi, definitivno. I mi moramo samo da igramo našu odbranu prepoznatljivu, da ne primamo lake golove i tu dobijemo sigurnost i onda to se refleksuje odmah u napadu sa igračem više. Biće jedna od najboljih utakmica možda od zadnjih 10-15 godina kao spektakl i stvarno baš mi je drago što ću učestvovati u jednom takvom spektaklu, prvo kao sportista. Jedna lopta može da odluči, jedna sudijska odluka, jedno plivanje, jedan blok, tako da stvarno ja očekujem stvarno da će biti veliki spektakl i nadam se tome i nadam se da ćemo mi u tom velikom spektaklu na kraju i svega toga izaći kao pobednici. Veliko interesovanje srpskih navijača za ulaznice za finale. Karata odavno nema u prodaji. Predstavnici Vaterpolo saveza Srbije su pre nekoliko meseci rezervisali određeni kontingent ulaznica za navijače Srbije, ali danas su doživeli neprijatno iznenađenje. Domaćini su bez adekvatnog objašnjenja oteli od srpskog kontingenta čak 150 karata, tako da će na tribinama naših navijača biti samo oko 300. Mađarima je dakle bilo malo što će ih tokom finala sa tribina bodriti preko 6000 bučnih navijača, već su im trebali naše ulaznice, dakle tih naših 150 karata. I zbog toga neka bude onako kako im je na mađarskom jeziku poručio naš kapiten Živko Gocić. Holna Pešte, 10 órakor Szerbia lesz Európa-bajnok. Bila su to zaista lepa vremena. Bili smo mlađi, veseliji i puni elana. BIP. Ponovo u igri.